Novogodišnji i božićni praznici i dan danas, nažalost, ne mogu da prođu bez pirotehničkih sredstava. Petarde ne samo da su stresne po ranjivu grupu ljudi, već su i vrlo pogubne za životinje, čije srce neretko i ne može da preživi pucnjavu. Povrede koje se dešavaju deci usled nepravilne upotrebe pirotehnike posebno su alarmantne za nekorišćenje istih. Pitali smo sugrađane šta misle o ovom nepotrebnom trendu. Mislim da možda preteraju, generalno opasni su, pogotovo zbog dece. Ne volim to, za životinje pogotovo. Imam i ja dva kera pa mi bacaju u dvorište. To ne treba. I ja sam zato, imam i unuka i to je volio, ali volim da ne. Malo je nezgodno zbog psa i tako. Uglavnom ja sam u stanu pa znam kako izgleda. Ja ne mogu neki put da zaspijem tako, nezgodno je malo da. Upotreba pirotehnike i petardi u zatvorenom prostoru ili na javnim mestima je zakonom zabranjena, kao i prodaja istih maloletnim licima. Također, vatromet mogu koristiti samo ovlašćena pravna lica na odobrenoj lokaciji uz rešenje Ministarstva unutrašnjih poslova. Zakon o javnom redu i miru predvideo je novčanu kaznu u iznosu od 50 do 100.000 dinara, kao i rad u javnom interesu u trajanju od 40 do 120 časova za osobe koje paljenjem pirotehničkih sredstava i upotrebom petardi narušavaju javni red i mir i ugrožavaju sigurnost građana. Ovlašćena službena lica Ministarstva unutrašnjih poslova preduzimaju sve mere i radnje u skladu sa zakonom kako bi sprečili upotrebu i neovlašćenu prodaju pirotehničkih sredstava. Sve osobe koje su zateknu da prodaju pirotehnička sredstva biće sankcionisane u skladu sa zakonom, a pirotehnika će im biti oduzeta. Petarde mogu ozbiljno ugroziti i zdravlje, upozoravaju lekari. Te opasne igračke deci mogu da izazovu opekotine, oštećenja sluha i oka, pa čak i trajni invaliditet. Zato se prema sebi, ali i drugima, tokom predstojećih praznika ponašajte odgovorno i pre svega ljudski.